E, sada molim vas da pogodimo Draganine pesme na bazi fotografija. A posle ćemo da sviramo sa Dejanom. Da li ću i ja pogoditi? E, ne, ne. Vidi, ovo je moj tim, kreativni tim, koji je ipak već umoran, realno, kraj godine. Kraj godine, da. Treba da pogodimo naziv Draganine pesme na osnovu fotografije koju ćete vidjeti. Ajmo, molim vas, prva fotografija. U čemu? Pa, na šta te asocira? Pomozi ili daj mi ruku. Ni na šta me ne asocira. Ova situacija. Pomozi, pomoć, daj tvoje pesma reči. Ču su topi. SOS ne postoji. Ja nemam pojma, želim. Ruku mi daj. Pazi kad ja ne znam. Ima tako nešto? Šta, do poslednjeg daha ili? Da li je do poslednjeg daha? Do poslednjeg daha li je? Bože. Ajmo dalje, vidi, Dragana pogodi, bravo, uz pomoć ekipice. Pa to mi je jedino palo na pamet. Pa zato jeste ovo kao fora. Sljedeća. Aha, okej. Vemo koliko ćemo pesma pogoditi. Da li mi opet zabagovao kompjuter? Miš, neće, klik, jel? A da pričam, pričam šta radim. Imate telepa, može neko se uključa, ko će popriča s nama nešto da evo kaže. I to, eh. Jeleni košte ljubi. Tako je! Lovaci košuta! Jeleni košute ljube, bravo. Imamo 2-2, idemo dalje. Eh! To sam ja. Čekaj, može dve sudbine, može nešto, život moj. Može. Ako je ljubavna poruka, to bi trebalo da... Pa ti, Dragan, znaš kako zovu tvoje pesme. Mi izgledamo kao šta? Kao milion dolara, ali... To hvala. Sa gospođom da je pesma sama kao list na vetru. Nije. Je li ima neka pesma o paru nekom? Najljepši par. Pa, jel ja moram toliko? Ali moglo je i život moj, dve sudbine. Moglo je, ali tebe sam zapamtio što si rekao. A šta ti radiš na zlicizam? Pa ne, znaš kada kad imaš nazdravlje, lepota i zdravlje, a ja sam zdravlje. E, okej, onda te razumem. Ajmo dalje, ti tebe sam zapamtio. E, ajmo sad, šta bi ovo moglo da bude? Koja je ovo pesma, Dragane Mirković, mislim, u metafori? Čekaj, šta je na slici, ja se izvinim. Pa neki obič, ovo je metro u Beogradu. Gomila ljudi, jel da? Tako kad krene Smirjeva. Ljudi, imate li neku ideju? Ja nemam. Zato što sam ti kao... Šta? Ovo svi se puste. Da, svi se puste svoj osam. Jaj Bože. Ovo je, ja mislim, ovo je teško. Ne, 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 nije to. Šali se, šta je? Šta je ovde rečenje? Jeste, ovo se ja lupio sam. Nisi ni metar od mene. Što jest, jest, nisi ni metar od mene. Ali se ne bih setila, iskreno. Da, dobro, ja kažem, ali umoran kreativ. Idemo dalje, da li ostalo još jedna fotografija? Primenovali smo. Nema, to je to, pogađali smo pesme, super. Zato što sam ti, nema. Nema. To odmah pada i to je najjače. To je fenomen, to je fenomen.